Za glaukom se često kaže da je tihi kraljevac vida, jer se otkriva tek slučajnim pregledom ili onda kada dođe do suženja vidnog polja. Kako da sprečimo hroničnu i progresivnu bolest koja oštećuje vidni živac i može da dovede čak i do slepila? O tome u nedelji borbe protiv glaukoma razgovaramo sa doktorkom Marijom Božić sa Klinike za očne bolesti Kliničkog centra Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, glaukom, kažu, drugi najčešći uzrok slepila u Srbiji. Prema nekim procenama ima oko 100.000 ljudi to oboljenje. Kako u suštini nastaje? Tako je, glaukom je jedna jako česta bolest koja, nažalost, nije dovoljno dijagnostikovana. Smatra se da u svetu oko 60 miliona ljudi ima glaukom, od čega je preko 8 miliona slepo. U Srbiji ne znamo tačne podatke, pretpostavljamo da je to 100-150.000. To je, kao što ste rekli, nažalost, hronična bolest, neizlečiva i ne imamo načina da sprečimo da ona nastane praktično u većini slučajeva, ali imamo načina da je dijagnostikujemo dovoljno rano da sprečimo njene najstrašnije posledice, a to je slepilo. Najčešće se javlja kod starijih od 40 godina, međutim, prema nekim podacima može da se javi i kod novorođenčadi. Tako je. Kako dolazi do toga? Mali procenat na svu sreću dece koje se rode s glaukomom. To je, na primjer, jedno dete na 10 do 18.000 zdrave rođene dece. Međutim, znači, činjenica je da je to bolest starijih osoba, ali se ta granica spušta nadole. Znači, ono što je poenta nedelje glaukoma je upozoravanje stanovništva na faktore rizika. I koji su faktori rizika, vi ste zaista dobro rekli. To su osobe sada već preko 40 godina. Ranije je ta granica bila preko 60 godina. Znači, za 20 godina smo otišli na dole. To su osobe koje nose naočare, bilo plus, bilo minus dioptrije. To su osobe koje u porodici imaju nekoga koji ima glaukom, dijabetičari, osobe koje imaju nizak pritisak, visok pritisak. Ja sad kad slušam samo sebe, vidim da sam samo sebe opisala. Znači, ja sam praktično jedna od osoba koja će možda dobiti, ali ja to znam. Pa mi je lakše, ići ću na preglede i sprečit ću da dođe do onoga što ne želim da se desi. Dobro, dakle, ukoliko postoje bilo kakvi od tih uzroka, pregledi su obavezni i to na kom periodu vremenskom? Činjenica je da naši ljudi možda nisu mnogo zdravstveno prosvećeni. Generalno možda u svetu nije ta prosvećenost vezana za oftalmologiju dovoljna. I zato savjetujemo pre svega deca da se pregledaju obavezno bar jednom u toj prvoj godini kada se rodi, iako su vam lepa, slatka, zdrava, čini vam se. A za nas starije, idealan trenutak je kada uzimamo naočare za čitanje. To je 40-45 godina. I zato svi mi oftalmolozi kažemo nemojte kupovati naočare na pijacama, u apotekama. Idite kod oftalmologa, neka vam odrede lepo dioptriju, neka vam pogledaju očno dno i neka vam izmere očni pritisak. Terapija, nažalost, ne može da popravi nastala oštećenja. Dakle, kad vi utvrdite da je došlo do oštećenja, tu više nema leka, možemo slobodno da kažemo. Zato je presudna rana dijagnoza, kao u ostalom kod mnogih drugih bolesti. I pravovremeno lečenje. Kako naterati, kako podići svest ljudima? Eto, vi kažete, po pitanju oftalmoloških oboljenja, ljudi su kod nas malo uspavani. Da. Znaju kad treba da odu kod ginekologa, znaju da idu kod stomatologa i tako, ali čini mi se kod oftalmologa ne znaju, nisu dovoljno svesni. Ali opet imamo mali procenat, složit ćete se, oni koji stalno idu kod oftalmologa. Imamo, hvala Bogu, procenat ovih koji znaju da imaju glaukom, pa su stalno naši, družimo se s njima ceo život. Ali, znači, u principu, ako smo ih već informisali, zato služi ova nedelja glaukoma, zato služe naše aktivnosti, da mogu da dobiju glaukom. I ako utvrdimo dovoljno rano da imaju glaukom, onda je naša odgovornost, ali i odgovornost pacijenta da se leče. Znači, da idu redovno kod oftalmologa, da koriste svoje kapi ili bilo koju drugu predloženu terapiju. Onda smo sigurni i oni i mi. Vi ste nam iznali kakva je situacija u Beogradu, jer ste tu i zaposleni i tu radite, a sada ćemo da vidimo kako je u Nišu i Kragujevcu. U Srbiji Dragana nam se javlja iz Niša ovoga jutra, Vesna iz Kruševca. Najpre idemo kod Dragane Satoravske u Niš. Dobro jutro, Dragana. Dobro jutro, evo nas na Klinici za očne bolesti u Nišu. Ovo je tercijalna ustanova. U ovaj naš klinički centar Niš dolaze ljudi sa juga Srbije. Mnogo je pacijenata i evo ovog zvaničnog poziva za sve one koji bi ove nedelje da provere očni pritisak bez uputa i prethodnog zakazivanja kako bi i proverili da li imaju glaukom ili ne. To je možda i onaj prvi korak za sve koji sumnjaju da dođu dakle na očnu kliniku. A ovoga jutra i u ulozi gošća i u ulozi domaćina je naša doktorka Jasmina, docent doktor Jasmina
Đorđević Josić, koja je i sekretar udruženja glaukomatologa, dakle ljudi koji se bave, oftalmologa koji se bave ovom stručnom, odnosno uskom oblašću. Kažite mi, doktorice, koliko pacijenata po vašim pretpostavkama ima obolelih na jugu Srbije od glaukoma? Čuli smo od vaše koleginice da tačna brojka se ne zna na nivou Srbije. Dobro jutro svima. Naravno, glaukom kao jedna ozbiljna bolest, odnosno optička neuropatija koja podrazumeva morfološka i funkcionalna oštećenja, a inače ga zovu tihi kradljivac vida zato što su nespecifične tegobe i kada pacijent primeti da slabi vidi, nažalost su neke stvari trajno oštećene. Iz tog razloga je neopisivo bitno blagovremena dijagnostika, pravilno praćenje tih pacijenata uz upotrebu terapije ili hiruškog zbrinjavanja. Tačan broj, iz celog kraja ove Srbije, južne Srbije, jugoistočne Srbije, ali je veoma bitno da kažem da tačan broj obolelih se ne zna, upravo iz toga što mnogi pacijenti imaju glaukom, a ne znaju da ga imaju. Procenjuje se da oko 20.000 ljudi u ovom regionu ima glaukom. Očna klinika Kliničkog centra u Nišu je jedna referentna ustanova koja i kako za dijagnostiku glaukoma, tako i za lečenje, odnosno da se bolest ne može izlečiti, ali se može zaustaviti progresija. Kakvi su vaši utisci? Da li više muškaraca ili žena koje imaju ovu bolest? Nema se tačan podatak. U svakom slučaju ima i dece i mlađih osoba i starije životne dobi. U svakom slučaju je screening i uopšte blagovremeno otkrivanje veoma bitna stvar kod pacijenata koji imaju glaukom. Kada jednom dijagnostikujemo, onda je taj pacijent stalno naš pacijent, odnosno stalno se druži sa nama, što se ja tako šalim sa njima, jer mora na redovne kontrole da dolazi, budu upućeni od strane glaukomatologa za redovne dijagnostičke procedure, kliničke preglede, upotrebu terapije i na kraju hiruško zbrinjavanje. Kakav je vaš savjet za one koji nikada nisu otišli očnom lekaru? Savjet je prvo da svi pacijenti koji možda imaju niski pritisak, očni pritisak, to su neki faktori rizika, koji imaju krvni pritisak visok, nizak, s druge strane šećernu bolest, neko oftalmološko oboljenje i posebno ukoliko u porodici neko boluje od glaukoma, obavezno odu na neki oftalmološki pregled gde je redovna kontrola i pritiska očnog. Sutra vam dolaze, samo da i to kažemo našim gledocima, sutra vam dolaze kolege iz jugoistočne Srbije i upravo je tema glaukom. Da. U okviru Svetske nedelje borbe protiv glaukoma i ranijih godina se Klinika za očne bolesti to podržavala, kao i ove godine, su dani otvorenih vrata. Svakog dana od 12 do 13 časova se pacijenti mogu doći, odnosno sve osobe koje žele da provere očni pritisak bez uputa i bez ikakvog zakazivanja, što je u okviru screeninga, a sutra će se održati stručni sastanak pod nazivom Spasimo godine vida, gde se očekuje oko 100 oftalmologa, gde ćemo mi razmeniti sa njima naše iskustva. Dobri ćete domaćini, pretpostavljam, biti. Dakle, eto poziva svakoga dana u ovoj nedelji borbe protiv glaukoma od 12 do 13 sati, Klinika za očne bolesti Niš. Izvolite, dođete i proverite svoj vid i eventualno da li ste potencijalni možda čovek koji možda će jednoga dana dobiti glaukom. Dakle, proverite na vreme. Hvala, Dragana. Takva situacija u Nišu. A u Kruševcu, Vesna Kezović-Miljković. Vesna, dobro jutro. Dobro jutro, Dušice. Mi se nalazimo na očnom odeljenju, jednom od 24 u sklopu opšte bolnice u Kruševcu, koja zbrinjava pacijente s čitavog Rasinskog okruga, oko 260.000 stanovnika ovde dolazi da se leči. Ovde na očnom odeljenju vreme je jutarnje vizite, dosta je velika gužva, mi smo ih malo prekinuli. Za 5 specijalista, oftalmologa, ovde inače kažu pune ruke posla tokom čitave godine. Koliko je to godišnjih pregleda, pitanje je za načelnika službe doktora Radeta Nedeljkovića. To je u prošle godine bilo nekdo oko 25.000 pregleda opšte oftalmologije. Tako da pokušavamo svim naporima da obezbedimo i zbrinemo sve pacijente koji se jave kod nama na pregled i godišnje uradimo, prošle godine smo uradili nekde oko 680 operacija katarakti i nekde oko 120 drugih operacija na našem odelenju.
Među pacijentima koji dolaze, koliko je oni koji se javljaju zbog glaukoma? Šta kaže statistika? Pa, nemamo tačnu statistiku, ali ja mislim da u našem regionu ima negde oko 2 do 2.500 ljudi koji su obolili od glaukoma i u našem svakodnevnom poslu negde skoro da je četvrtina posla posvećena tim pacijentima. Ima li Kruševačko očno odeljenje kadrovskih i tehničkih mogućnosti da adekvatno takve pacijente zbrine? Rekli ste da imamo 5 lekara, trebalo bi da nas bude više, imamo jednog specijalizanta. Što se tiče tog dela, tu smo negde knap, ali što se tiče ostalih stvari, imamo sve uslove da odradimo preglede glaukomatoznih bolesnika na ovom nivou. Znači, uzimanje vizusa, merenje očnog pritiska, aplanacionalnom tonometrijom, kompjuterizovano vidno polje i to lečenje se zaokružuje u ambulantnim uslovima. Također, ako neko od pacijenata zahteva hospitalizaciju, imamo prostora i za taj deo našeg rada. Pomenuli ste malo pre i kataraktu, recimo, evo da ne ostanemo duže našim gledalcima, to je ipak nešto, čini mi se, gde je mnogo veće interesovanje, liste čekanja su postojale, sada su nešto manje. Uspevate li da odgovorite na sve potrebe kada je ta bolest u pitanju? Mi pokušavamo da iz godine u godinu povećamo broj operacije. Nadam se da ćemo ove godine nadmašiti sve pređašnje brojke operacija, tako da očekujem negde oko 800 operacija. Ali katarakta je rešiv problem za razliku od glaukoma, koji je jako ozbiljan problem i koji je u glavi svakog doktora čim se pojavi u ambulanti. Ako jednom propustite nekog ko ima očni pritisak, on će doći već sa oštećenjem vidnog polja i maltene komplikacijama, tako da nam tu je velika razlika između ove dve bolesti. Doktore Nedeljkoviću, vama hvala. Ovo ujedno može da bude i savjet za sve naše gledaoce da se preventivno i na vreme jave lekaru, jer to i jeste jedini pravi način da se bolest leči na vreme. Hvala Vesno najlepše na ovom uključenju. Hvala i Dragani. Veliki pozdrav. Dakle, i pored Beograda, Niš i Kruševac obeležavaju ovaj dan sa besplatnim pregledima. Međutim, u Beogradu, eto, u Skupštini grada, u maloj sali biće obezbeđeni besplatni pregledi, u velikoj predavanje, pretpostavljam za vaše kolege, ali najbitnije da kažemo kako svi zainteresovani mogu da se prijave, da li je potrebno zakazati nešto. Cijela Srbija se uključila u ovu nedelju, međutim, mi smo malo krenuli stvari. Naše predavanje koje će biti u Skupštini grada... U petak, da napomenem, sutra. U petak, Trg Nikole Pašića 6, u 14 časova, je za stanovništvo. Znači, upravo za to da kažemo ljudima šta je glaukom, da im kažemo šta su faktori rizika i ko bude želao moći da izmeri očni pritisak, da se posavetuje. Čućemo i pacijente naše koji će pričati o svojim iskustvima sa ovom bolešću, od najmlađih do najstarijih, zato što je, kao što smo rekli, to bolest koja može da se javi praktično bilo kada u bilo kom uzrastu. Hvala vam najlepše. Nismo rekli, dakle, nije potrebno uopšte najaviti se, zakazivati. Samo dođete, dobrodošli ste, znači. U petak od... U petak u 14 časova, Trg Nikole Pašića 6, njihova sala za sednice. Hvala vam najlepše što ste bili naša gošća ovog jutra. Doktorka Marija Božić bila gost jutarnje.